Evo nas ponovo na Vlasini. Vreme je prelepo kao što vidite. Maj mjesec, priroda se budi. Idemo da prevarimo neku štuku. Temperatura vode raste sa povećanjem temperature, tako da nadamo se da je štuka aktivna. Evo ga Zlatko gleda, provjerava svoje varovice. Koji nisu baš neke. Koji nisu. Ništa im ne hvali. Tu je i Milan. Spremni smo svi. Tako da idemo na pecanje. Let's go! Danas na meniju Relax Kopito. Ja generalno koristim 6 inča, to je 15 cm. To je idealna veličina za vlasinske štuke. Pa ćemo da vidimo. Prelepo presijava na suncu. Fantastično. Tu je i zamuti u vodu. Ovakav dekor, pink i njegov vozač, fenomenalan. Sad ćemo da probamo, pa ćemo da vidimo šta kaže. Da vidimo šta ćemo. Mislim da će ovo da bude problem za danas. Kopito 6 inča 15 cm. Već je overavan nekoliko puta. Tu se vide zubići. Idemo da vidimo. Opa. To je to. Vidimo kako radi. Idemo da probamo. Drio malo. Ajmo drio. Pa ide. Ko zove sad? Bravo!
kod nas.